Mi se nalazimo u malom gradiću između Lagoša i Albufire koji se zove Carvoeiro. Meni je možda najlepši gradić do sad koji smo posetili. Evo sipamo gorivo i vraćamo se opet gore na zapadni deo Portugala. Stavljamo ogrevo za tri kvarta. Evo kafa ovde u Levels restoranu je to. Mi se nalazimo u malom gradiću između Lagoša i Albufire koji se zove Carvoeiro. Meni je možda najlepši gradić do sad koji smo posetili. Evo, popili smo kaficu i sad idemo ovde na plažu. Meni je ovde prelepo. Ova bela fasada sa ovim plavim prelepo izgleda. Evo, došli smo da iznajmimo suncobran i dve ležaljke. 20 evra je cena, kao u Crnoj Gori. Smokve su top. Pazi ovo. Au, koliko ljudi. Ovde nema mesta gde da se uđe u vodu. Koliko prije, čovječ. Evo, snimili smo malo monokini bikini i idemo malo da prošetamo sad ovde duž obale. Au, kako je dobar pogled na plažu. Uuu, nismo znali da ovde možemo da uhvatimo zalazak sunca. Wow. Sešće ćemo ovde da ispratimo zalazak sunca. Za sada kao gradić mali ovde pored mora, meni je ovo najlepše. Idemo sad na jedan drveni kao mostić koji se pruža negde oko 600 metara. Isto ovde duž obalom da prošetamo i onda ćemo posle polako da se vraćamo. Evo, to je taj drveni, nije mostić nego bukvalno drvena staza. Nije, evo ga Coki, ovde smo bili, vidiš, sagreš. Da. To je ono poslednje tamo što se vidiš, što sam ti rekao skroz. I bili smo ovde Lagoš. Baja de Lagoš. I ovde smo sad. Karvoira. Tu smo sad, da. Nismo išli skroz do kraja ovom stazom, mislim da nema ni potrebe. Evo, već polako pada mrak, vraćamo se polako u auto i vraćamo se u Albufeiru.